Darko, postoji samo jedna reč koja može da karakteriše ovaj meč, to je šteta. Bili ste bolji i u prvom i u drugom poluvremenu. Dosta prilika, nažalost. Jeste, bili smo bolji. Jednostavno nije nas htelo. Promašili smo dosta šansi i u prvom i u drugom poluvremenu i moramo da popravimo završnicu. Realizacija? Realizacija je slaba. Imali smo dosta dobrih šansi i morali smo da damo neki gol. Šapčani su se više orijentisali na odbranu. Vi ste u polju bili bolji i završnica je bila dobra, međutim nema gola, nažalost nema gola i prave štete. Ovo je meč dva direktna rivala. Da, jeste, protiv ovih slabih ekipa moramo da pobeđujemo. Mi smo igrali dobro, kao što ste i vi rekli, ali jednostavno nije nek stjeva da gol. Možemo da budemo zadovoljni igrom, ali rezultatom ne. Rezultatom svakako oni mogu da budu zadovoljni. Naplatit će se to negde na nekoj takmiči. Nadam se da će se vratiti na nekom sledećem. Glavu gore, idemo dalje. Hvala.